O, gde si, bratac? Šta ima? Jel, sve po protokolu? Dobro. Onda je okej. Aj bre, da sviramo malo ovaj synthesizer, Ste raspoloženi? Meni došlo nešto se blesavim, pa ajde se blesavamo malo zajedno. Dođe meni ovako neko počnem da pošandrcam, ali dobro. Dobro je to malo. Nije to toliko loše, da vam ja kažem. Dobro bre, ajde idemo malo ozbiljno. Znači, brate, današnje pitanje za vas, to jest večerašnje, pošto je malo smrklo, kaže, sad kada ga pitam, ima da ga iskidam. Zašto trebate da svirate klavijaturu? Si vidio šta je pitanje i pitanje bre ubica, nema. A dajem ti 1 sekundu da odgovoriš. Ne znaš? Evo, ja ću ti kažem, brate. Pa zato što možeš da sviraš tvoje omiljene melodije kad god hoćeš, brate, kad god ti se ćefne. Razumeš, brate, razumeš. Znači šta god hoćeš, da ih ulepšavaš kako hoćeš, da ih drndaš kako hoćeš, da se zezdaš kako hoćeš, brate, i uživancija, znaš. Dobro, ajde, dosta više priče, ajmo malo sviramo. Ceda! Kako biš ono? Da, to je to. Pa kaže Ellie Goulding, kako beše, ide. Love me like you do. I tako dalje, nećemo više. Počnem da brljavim. Brate, ali sam ga isfalširao. Preterao sam ga, bre, ima da odpadnu uši nekome kad slušao. Brate, hoću ti sviram na svadbu. Ali hoću ti svirati da umreš. Malo da plaču, ne znaš. Pa onda emocija, brate! Au bre! Jao si! Au brate, ovo preterana emocija. Baš to je mnogo će bude mnogo bre. Ajde još jednu emociju da udarimo. Volim ovu pesmu. Malo ga ubrzao bre. Ne bre. Ne. I tako dalje. Dobro bre, sad idemo u disco. Sine, sad idemo u disco, pazi. Sad ćemo da šibnemo. Idemo žurka. Sila, šta vi misli, ovo harfa neka dobra duša, mnogo žalosan čovjek. Pa kaki bre, ja volim bre disco bre, šta, da zezate bre. Pa kaže sad kako šidem. Ajde drugo nešto. Pa kažem.
Pa kaže. Oh yeah boy, si video battle? To je disko, pa to je disko bre. Čas da vidimo šta da mi padne na pamet bre, sada svirkamo. Ok boy, let's go disco! Češ Radašina? Evo ti Radašina. Pa kaže. Dobro je dosta. Do sutra, ali možda sutra. Si vidio batice? Pa to je disco bre. Ok bo, let's go disco. Kako ide beš ono? Ne, ide ovako. Ne bre. Tako nešto u ti ne znaju. Ljudi, kako beš ide na pesma? Ajde, sad mi molim te. Ajde, molim te. Aha, seti se. Aha. Ide nešto, brate. Baterija bi ovdje, brate. Dobri, to malo bije na emociju. Sad prelazimo iz defanzive u ofanzivu, bato. Idemo na Milicu Todorović. Sviđa mi se ona melodija što je izbacila ovu pesmu. Kaže... Kako beše... Što sam mi sve što ne čujem? Tako nešto... Mica pevačica, Mica lepotica. I onda isto sve blesila koja. Idemo dalje, sad ćemo malo živo, brate, malo živo. Ajde ću da palimo jedan rodnjak, onako ljudski, da dirne duš, va? Kaže. Čemo kako beše. A ne valja, falš, idemo pola. Ajmo to onako da smirimo malo, pošto ovo brzo bre mnogo, ajde da dirne dušu, ajde da osetimo emociju. Jesi vidio? Znači, brate, mora emocija da bude, malo da udarimo na emociju, razumiješ? Kaže, dve cige vraćaju se sa otpada. Dobro je. Dve cige. Nešto mi čudno. Sad je dobro. Dve cige se vraćaju sa otpada, nose akumulator. Kaže jedan ciga. Brate, ali je tižak ovaj akumulator, bre? Kaže ovaj drugi. Šta misliš te kad se napuni, brate? Ja će da bude. Znači, 55, da imaš temu. Ovo je dobra. Ovo može da posluži za... Dobre. Obožavam ovo.
Isto polka. Oči, posle toliko godina. Rećemo. Opasan glas čovjek ima. I je ti sad jasno... Ubre nešto me... Ja se izvijem. Sad je bolje. Moram popiti malo vode. Ala prija. Brate, što ti kažem? Jel sad razumeš, brate, zašto treba sviraš ovo čudo? Ja? Svedo. Pa zato, bre, brate, što... Niko ti nije dosadno, razumeš? Ba igraš se sa muziku, brate, uce. Nek ide život, uživaj u životu, ba to. Vidimo se. Ćao, Stine!